Ja ću biti prva. Odlično. Plava hubabuba. Cool. A šta kod tebe? I kod mene nešto lepo. O, ne. To je lizalica sa buba švabom? Kakav užas. Kako ću to jesti? Ha, nemaš sreće. Pusti me, Jane. Snaći ću se ja. O, to je zapravo veoma ukusna lizalica. Nisam očekivala. Pojest ću samo lizalicu, a buba švaba ću ostaviti na štapiću. Jao, čudne. Dobro, čeka me moja hubabuba. Mmm, prelepo. Plava hrana je ipak najlepša. O ne, pojela sam celu lizalicu, a nisam ni primetila. Buba švaba mi je u stima. Olivia, prestani da vičeš. Smetaš mi da uživam u svojoj hubabubi. O ne, Jane, buba švaba ti je u balonu. Šta? O ne, fuj, otkud je buba švaba u mom balonu kad si je ti jela? Sva sam lepljiva. O ne, buba švaba je još uvek na meni. O, kako je gadna. Šta je ispod ovog poklopca? Olivia, sve si pokvarila, htjela sam da pogodim. Olivia, jel mi lepo stoje plave oči? Jane, prestani da pričaš, jedi to. Tako si dosadna. O, imam još i šarene konfete, super. Sad ću probati. Mmm, prelepo, stvarno mi se sviđa. O, ovdje još i ukusna limunada. Divno. Ej, što me gledaš? Skidaj poklopac. Dobro, dobila sam neki roze slatkiš. Nisam nikad to jela, ali sigurno sam da će mi se dopasti. O, znala sam. Pojest ću sve. O ne, Jane, pomozi mi. Zagrcnula sam se. Hitna pomoć dolazi. Jel ti sad lakše? Da, hvala ti puno. Šta si dobila? A sad ćemo vidjeti. O, to je Mentos. Super, zar ne? A šta si ti dobila? A sumnjam da nešto lepše od moje hrane. O, obožava Mentos. Olive, pogledaj šta je kod tebe. Dobila sam nešto mnogo dobro. To je kaciga sa fantom. Baš me zanima kakav ukus ima fanta. Sad ću je probati. O, čujem kako fanta curi u moje usta. O, to je fanta sa ukusom jagode. Olivia, mogu da probam? Ne. Pa dobro, onda imam iznenađenje za tebe. Mislim da tvoja fanta nije dovoljno gazirana. Moram popraviti to. O ne, šta se dešava? Zašto mi je toliko pene u ustima? Ne mogu izdržati to. Olive, jesi nešto sipala u moje piće? Joj, sva sam mokra i prljava, ali fontana je bila prelepa. Hajde zajedno da otvorimo. O, blago meni, to je slatki džem od višnje i roze jestivi papir. Jane, jesi li dobila sve isto samo plave boje? Cool. Hajde da probamo. Wow, ovaj džem je tako sladak. Oduševljena sam. Jane, je li ovo sigurno jestivi papir? Jo, moj ima ukus jagode. Treba smisliti nešto zanimljivo. Tačno, namazat ću papir džemom, a zatim ga saviti ovako. Napravila sam slatku štrudlu od jagode i višenja. Treba probati. O, neverovatno. A, mogu ja tako? Želim da nacrtam mačku na svom papiru. Tako je. Joj, izgleda preslatko. Sad ću probati. Savijam. I jedem. O, kako ukusno. Eh, a ja nemam više papira. Tačno, pala mi je na pamet genijalna ideja. A mogu li uzeti jedan listić od tebe? Ma čekaj bre, hajde da igramo Xox. Ko pobedi, pojašći papirić sa dve vrste džema. Hm, to je zaista super ideja. A stavila sam Ox. Sad ti. O, baš dobro igraš, ali neću se predati. Gledaj sad. Ha, pobedila sam. Jupi, pojest ću sve što je ostalo. To nije fair. Mogu li otvoriti? Wow, to je ukusan sok i žele čaša. Mogu zamisliti koliko je to ukusno. Jane je ponovo dobila nešto lijepo. A sad ću probati sok. O da, veoma ukusno. Sipat ću sok u svoju jestivu čašu i probati ga. Pitam se, da li će se ukus nekako promeniti?
О, тако је још лепше! Оливија? Хеј, пробуди се! Станица је стварни живот! Скиде поклопац! Благо мени! То је розе када? А шта је унутра? Опа! Пуцкетаве бомбоне? Изгледају невероватно! Сад ћу напунити каду са њима! Али када никако не може бити без воде! Тачно, Джейн има сок! Джейн, хоћеш ми дати мало? Хвала! Хајде да видимо шта ће се догодити! Ого, ово као да је права када са пеном, види! Пробај брже! Још никад нисам пила из каде! Супер! Хвала још једном на соку! А могу ли ја пробати мало? О, хвала ти! Једва чекам! Јој, тако цврчи! Кул! О, то је лудо укусно! А сад ћу појести још и чашу! О, да, невероватно! Хајде да играмо! Нећеш? Океј, онда ја ћу бити прва! Опа! То су бомбоне Juicy Drops са киселим джемом! Кул! Морам то одмах пробати! Бомбоне су лепе, а какав је джем? Сад ћу сазнати! Има ли овде нека инструкција? Добро, пробаћу овако! О, лепо, али кисело! Сад ћу направити себи малу тортицу! Тако је! Први слој, други, трећи... То је то, сад могу пробати! Ммм, слатко и кисело истовремено, свиђа ми се таква комбинација! Джейн, хајде да видимо шта је код тебе! О, то је бомбона Нерц! Одавно сам хтела да је пробам! Чула сам да је то најлепша плава бомбона! Видим да Джейн ужива! Додат ћу њеном слатком животу мало кисалине! Сад ћу намазати мало джема на њену бомбону! Једва чекам да видим њену реакцију! Јао, зашто је одједном постало тако кисело? Оливија, шта си урадила? Аа, то је твој кисели джем? Кул! Хајде да се боримо прстима! Ко победи, бит ће први! Морам победити! То, победа је моја! Шта сам добила? О, јесу то лизалице са ветешољом? Лизалице су одлични! Ипак плава боја је много лепа! О, а ту је шећер у праху! Сад ћу мочити лизалицу овај прах и пробати је! О, прах је кисео, а лизалица слатка! Одлична комбинација! Благо теби! Хоћу ја то! Джин, нећеш ми дати да пробам? Па добро, а ја имам свој слаткиш! Ово је прстен лизалица, сад ћу га пробати! О, баш ми лепо стоји! А сад ћу га пробати! О, одушевљена сам! А шта је ово? То је моје, Джейн! Сад ћу пробати и рећи ћу ти! Сипат ћу овај джем на свој прстен! Јој! То је кисело, али свиђа ми се! Хоћу ја! Оливија, могу ли пробати? Имам идеју! Хајде да помешамо све! Сипат ћемо кисели джем на наше лизалице и онда умочити то у прах. То би требало да буде баш кисело, али и укусно. Јао, мамице, то је стварно јако кисело. Али не могу престати да једем. Да, слажем се, то је супер. Како лепо! Питам се где смо? Вероватно је то наша храна. Управо си! Добила сам јагоде! Како је зрела! Тако је, и мала си среће. Сад ја отварам танјир. Каква лепа лизалица! Само тренутак, шта је то унутра? Личи на велику боба швабу. Онда је боље да ти прва почнеш. У реду! Могу ли ја да пробам? Надам се да Ема неће ништа приметити. Како да нећу? Врати ми моју јагоду! Не, хоћу ја да је пробам. Јао, остала ми је само петелјка. Тако ти треба, Миранда. То су моје јагоде и само ћу их ја јести. Како лепо изгледа. Ипак ћу узети мало. Укусно. Зашто је мој танјир празан? Где су све јагоде? Миранда, јеси то ти урадила? Не лажи. Морат ћу да ти се осветим. Отвори уста. Али нећу то да једем. Морат ћеш. Како си жестока, Ема? Уј, гадно је гледати. Јеси ли појела све до краја?
Ali tamo je bila baba švaba. O ne, potpuno sam zaboravila na nju. Mamice, u mojim je ustima. To je odvratno. Izgleda da je živa. Užas. Baba švaba trči u mom pravcu. Šta da radim? Eto ti, eto ti. Rekla sam ti da se ne približavaš. Ema, pogodila si. Čudno, ali ovdje nema ništa. Ja, evo je. Zašto si je bacila? Baš će direktno na nas. To je to, nigde nema. Varaš se, buba švaba je na tvojoj glavi. O ne, samo ne ovo. Spasit ću te, Ema, drži se. Imam ogromnu papuču. Oh, kako boli. Hvala ti, Miranda. Izgleda da moj plan nije uspeo. Wow, nova hrana. Ja otvaram prva. Šta? Mala veca šolica? Izgleda super. Ali šta ćeš raditi sa njom? Nešto ću smisliti, ali prvo ti skini poklopac. Koliko gumenih očiju, super! Jo, blago tebi. Pa, vreme je da jedemo. Odakle početi? Počet ću od ovog oka. Šta to radiš, Ema? Prestani da se baviš glupostima. Ma daj, ne budi dosadna. Super, baš ukusno. Želim da nastavim. Na redu je drugo oko. Kako je mekano. Oduševljena sam. Sad me sigurno nećete zaustaviti. Hoćeš meni dati malo? Ne, ne. Neće ni meni biti dovoljno. Tako si smešna, Ema. Usta su ti napunjena očima. I to još nije kraj. Ups, izgleda da sam omašila. Pošto si završila, spremna sam da vidim šta je u moje vetešoli. Vidim dve lizalice. To je odlična vest. Miranda, bacala si mi omot pravo lice. Pazi! Vidim da je jako zauzeta svojom lizalicom. Super! Šta tu radiš, Ema? Ovo je moja lizalica. Samo sam htjela da je otvorim da bi mogla odmah da je pojedeš. Ne pokušavaj da me prevariš. Znam da lažeš. Zbog tebe sam zaboravila na WC šolju. Opa, šta je to? Ličina pusketave bombone. Da, to jesu one. Moram odmah da umočim lizalicu u njih. Izgleda super. Sigurna sam da će biti ukusno. O da, slatka karamela i kiseli prah se odlično slažu. Neće stati dok ne pojedem sve do kraja. Ja moram ovo da probam. Šta? Opet ti, Ema? Šta to radiš, Miranda? Prestani da me udaraš. Izvini, nisam htjela. Ne, dosadilo mi je to. Neću ti oprostiti. Gubitnica. Mogu li ja prva pogledati jelo? Hvala, znala sam da ti neće smetati. Voćna fanta, cool. Nikad takvu nisam probala. Otvori je brže. O ne, slomila sam nokat. Jadnica, daj da ti pomognem. Imam puno iskustva u otvaranju fante. Vidiš, uspjela sam. Miriše baš lepo. I ja sam poželjela da probam. Kako da ne? Daj mi to, to je moja fanta. Miris je stvarno divan. Sigurna sam da je ukus još bolji. O da, sjajan je. Mogla bi i meni da častiš u znak zahvalnosti. Ali ako nećeš, sama ću dobiti ono što želim. Super, baš osvežavajuće. Odakle je ovdje slamka? Ema, opet ti. Čudno, zašto se fanta ne lije? O, Miranda, zdravo, kako si? Kako si mi dosadila već? Nadam se da će mi fanta pomoći da se smirim. Ups, izvinjavam se. Polimenta mi je odletela pravo u lice. Prestani da se ljutiš, otvaraj tanir. Ovdje nema tanira, samo neko crveno dugme. Šta da radim sa njim? Ne znam, probaj da pritisneš. Šta se dešava? Ostavi! Radim sa hemijskim oružjem. Imam nešto za vas. Za mene? Ali ne treba mi ništa. Nažalost, niste pitani. Izvolite, dugme ću uzeti. Joj da, skoro sam zaboravio. Sad je ovdje zona pojačanog zračenja. Miranda, kako si? Jesi li dobro? Doviđenja. To su najkiselije bombone na svetu. Kakav užas. Nisam sigurna da ću moći da ih pojedem. Izgledaju strašno. Ma daj, pa to je cool. Moraš da doživiš nova osjećanja. Super. Izgleda da sam se džabe plašila. Hoćeš li me častiti? Žao mi je, ali želim pojesti sve. Joj,
Kako je kiselo, ali sviđa mi se. Izgledaš nekako zgužvano, ali i bukvalno. U redu, ja ću probati. Moram da osetim to na sebi. Stvarno je kiselo. Super. A gde su mi nestale bombone? Miranda, rekla sam ti da ću ih sama pojesti. Vrati, ništa nije ostalo. Izvini, nisam mogla da odolim. Sad žalim zbog toga. Hitno mi treba pokriće. Baš je kiselo, ne mogu da dotrpim. Sakrila sam se na vreme. 1, 2, 3. Ti počinješ. Wow, pop candy i špric sa sirupom. Zadovoljna sam i mala sam sreće. Super, izgleda cool. Da vidimo šta je kod mene. Šta je to? Liči na mali kovčeg. To me plaši. Plašim se da zamislim šta je unutra. Hajde ja da počnem. Ne smem ispustiti ni kap. To, uhvatila sam, super. To je slatki sirup. A sad ću otvoriti pop candy. Sigurno će mi se isto svideti. Kako lepo svetli, nevjerovatno. Emma, gledaj svoje posla. To je moja hrana, nećeš je dobiti. Joj, ustima mi je počeo vatromet. Super, osjećaj je mnogo dobar. Treba mi još bombona. Jau, cool. Baš neočekivan efekat. Pogledaj, Emma. Mislim da je vreme da te ugasim, drži se Miranda. Nadam se da će sirup pomoći. Hvala puno, Emma. Stigla si na vreme. Sad je red na tebe. Bolje da me nisi podsjećala na to. Plašim se. Bojim se da otvorim kutiju. Ide dim iz nje. Što je to? Ne razumem ništa. Pogledaj bliže. Mislim da je to ljuti načas. Jao, jadna Emma, žao mi te. Kakva noćna mora. To je jako ljuto. Joj, gori mi jezik. Ali moraš pojesti sve, a ne samo liznuti. Izgleda da nemam izbora. Sad će nešto biti. Oh, požar, već gori. Pomozi mi, Miranda. O ne, samo ne to. Ne gledaj u mom pravcu. Zaustavi to, molim te. Preklinjem te. Vratila sam se. Bar neka dobra vest. Hej, Miranda, gde si? Ovde. Oborila si me. Ne izgledaš baš dobro. A ni ti. Lof. La la la, stigla je moja poručbina. Šta je izmislila? Je li to ukras za auto? Tako je. Imaću šarene auto poput jednoroga. Samo ću okačiti mekani tepih. Treba zalepiti tepih na svu površinu auta. Ne želim da imam iste auto kao kod Wednesday. Neću zaboraviti ni na točkovi. Zar može jednorog biti bez roga? Naravno da ne. Eto. Wow, Enid, tvoje auto izgleda ekstra. Wednesday, jel ti se sviđa? Jel se šalite? Neću ni da komentarišem to. Ali imam ideju. I ja ću srediti auto, ali u svom stilu. Samo treba poručiti sve što mi treba. O, kurir je stigao. Da li u redu izgleda bledo? Da, to je Quentin. Radi kod Drakule. Hvala, Quentin. Dakle, šta imam ovde? Crna boja u spreju. Odlično. Sad ću brzo farbati auto u svoju omiljenu boju. Ova bela boja je grozna. Gotovo. I naravno mi trebaju neki ukrasi. Želim da imam auto vampira. Quentin me inspirisao. I najvažnija stvar... Zube i očnjake. Moje auto izgleda tako strašno da čak oduzima dah. Joj, kako sam lijepa. Jo, kakav je to mrak. Strašno. Wednesday, Enid, vaše auto izgleda super. Ne svađajte se. Enid, jeste li to opet nešto poručila? Ma neke sitnice. Samo nekoliko igrača kada mi unutra ne bude dosadno. Samo ću staviti tepisi preko sedišta. Joj, kako mekano. Ne smijem zaboraviti ni na zadnja sedišta, jer imam puno drugara koje se može voziti pozadi. Mislim da će im se svideti. Također ću staviti futrolu za volan. Sad je mekan kao i ceo moj auto. Odlično! I moj omiljeni Hagi-Wagi. Nijedno putovanje ne prolazi bez njega. Treba staviti što više svega slatkog i mekanog, tako je. Ostalo je sasvim malo i moj auto će biti spreman. Wow, Enid, baš si dobro sredila auto unutra.
Šta? Neću to tako ostaviti. Moje auto će biti još bolji. Taman si mi mala crni tepih za moje sedišta. Stavit ću što više crnih jastuka i svog omiljenog Hagi-Wagija. I obavezno treba navlaka za volan. O da, to izgleda baš stilski i brutalno. Ostalo još par dodira i to je to. Zalepit ću par slepih miševa i paukove mreže. Okačit ću svog prijatelja, zove se Jack. Jack je mnogo dobar. Zatim ću staviti poklone od roditelja, lobanju i pauka, tako je. Jao, naježim se kad pogledam sve to. Oj, je li to još jedan tvoj prijatelj? Da, to je Ben. Malo je smršao. Wednesday, to je baš u tvom stilu, svaka čast. Kakav je to užas? Je li to danas noć veštica ili šta? Ajoj, skloni ga od mene! Wednesday, šta to radiš? Popravljaš nešto? Stvar, daj mi taj ključ. Požuri, ne budi lenja. Hvala. Wednesday, šta to radiš? Hoćeš nam reći? Izgleda da ne. O, Enid, ćao, kako si? Wednesday nam nešto pravi tu, ali još ne znamo šta. Ma sad ću vam reći sve. Stvar, treba mi ključ. Hej, a gde je stvar? Naći ću te ja. Uopšte nećeš da radiš, baš si bezobrazan. Jednom sam te zamolila da mi pomogneš, ne možeš ni to. Gde si? Neću te grditi, obećavam. Pa dobro, možda samo malo. Izađi. Jao, nema je nigde. Čekajte, kakva je to gužva na sred ulice? Čudno, šta gledaju svi? Enid, šta se dešava ovde? O, čao Wednesday, stvari, ja smo otvorili salon lepote u Gepeku. Jel dobar? Šta ste otvorili? Izdajce! Dugo nisam sekla svoje ruže u Gepeku. Uradit ću to dok imam slobodno vreme. Joj, moje ruže tako lepo mirišu. Moja mama bi bila oduševljena. Mislim da ovdje nedostaje samo moj omiljeni zec. O, Wednesday, šta radiš ovdje? Fuj, tvoj zec je previše beli. Hajde da vidiš šta je u mom Gepeku. Hoćeš? Naravno! Super, pa Wednesday pravi žurku. Šta imaš tamo? Stani, moraš zatvoriti oči. Nema problema. Imam ovo. Obožavam iznenađenja. Jao, Enid, neće ti se svidjeti takvo iznenađenje. To izgleda jako gadno. Jao, pa da, šta sam drugo očekivala od Gepeka Wednesday? Enid, pazi se, bit će veoma strašno. Wow, šta je ovdje? Nešto meko. Kako zanimljivo. Wednesday, nemoj da mi govoriš, hoću sama da pogodim. Već sam uzela nešto malo i mekano. Je li to igračka? Čekaj, pa šta je ovo? Uj, to je nešto ljigavo. Rekla bih da je to zmija, ali odakle ovdje? Jel da, Wednesday? Dobro, predajem se. A, kakav užas! Jau, to su pacovi zmije. Wednesday, kako si mogla? Super! Wednesday će sada svirati svoje violončelo. Odavno sam htjela da čujem to. Kakav užas se to čuje. Isključite, samo Enid može da sluša takvu muziku za mučenje. Ovo neću pustiti čak ni najgorem neprijatelju. Dobro, što sam uzela sebi nove zvučnike. Bob, hajde da im pokažemo pravu muziku. Oho, je li to muzička bitka? Cool! Šta će odgovoriti Enid na ovo? Šta se to čuje? Kao da se mačke deru? A, to je Wednesday. Uplašila si mi sve drugarice. Možeš li svirati tiše? Šta je to? Stvar? Jel se to ti čuješ? Učila sam te da budeš mirnija. Mislim da zvuči baš dobro. Čak mi se igra uz to. O, Enid. Dobro, priznajem, ima nešto u ovoj melodiji. I meni se igra. Devojke, super. Svidjelo vam se nešto zajedničko? Muzika vas je okupila. Pitam se šta je ispod ovih poklopaca? Fuj, nikad nisam vidjela tako gadnu i veliku lizalicu. Ni moje, ni nešto. Ali barem nije tako velika.
Девојке, овај пут нам се није посрећило. Али најмања срећа је мала Кенди. Али ти мораш прво појасти своју лизалицу. Јер је твој сладкиш најмањи. Пробаћу, надам се да нећу повратити. Јо, нисам мислила да је то тако укусно. Јо, мува је оживела. Уј, како одвратно. Устима ми је била жива мува. Шта се смејете? Поли, на тебе ред. Јо, много се плашим. Надам се да ме овај шкорпио неће повредити. Укус лизалица стварно ни лош. Једва чекам да је поједам. Јо, потпуно сам заборавила на изненађење које се налази унутра. То је прави шкорпион. Управо ме је убо у нос. А, како боли, мој јадни нос. Које сте ви, другарице? Још се исмејете. Кенди, чекате иста судбина. Зашто? Риба ме сигурно неће повредити. Само је гадна. Били сте управо, лизалица је стварно много укусна. Имам идеју. Поли, док она једе, хајде да играмо. Prestani da spavaš, probudi se, rekla sam. Kendi je skoro završila. Zašto trošim toliko vremena na to? Postoje način kako brzo da pojedem ovu lizalicu. Jo, pazi! E, sad me nećete morati dugo da čekate. Prelepo. Baš mi se sviđa. O, šta je sa ribom? Jao, nadala sam se da ćete zaboraviti na nju. Tako je gadna. Još i smrdi. O, živa je. I jako me udara svojom repom. Kendi istukla riba. To uopšte nije smješno. Sad ću je i ja pojesti. Joj, izgleda da sam požurila. To je previše gadno. Muka mi je. Ali moraš je pojesti do kraja. Znam kako to brzo uraditi. Uj, gotovo. Bilo je gadno, ali uspela sam. Hej, boli me. Kendi, pazi sljedeći put. Ups. Ovaj put ja prva otvaram poklopac. Okej. O, da. Obožavam Twix. I ja volim ovu čokoladicu. Ali zašto je tako mala? Nemam sreće. Awesome! Come on! Wow, pogledajte koliku sam ja dobila. E, to je prava čokolada. Zara, ali ti ćeš jesti prva. Okej. A vrlo rado. Nadam se da je moja čokoladica barem najukusnija. Baš je teško jesti rukama. Učinit ću to pincetom. Probat ću. Nije loše. Oh, man! U redu, sad ja. Jedva čekam da probam ovu veliku čokoladu. Lila, zašto bacaš smeće ovde? To je ružno. Samo sam htjela što pre da probam Twix. To je nerealno ukusno. Želim da pojedem sve odjednom. Hej, pazi šta radiš. Svi smo u čokoladi. U ukusnoj čokoladi. Zar je to loše? Umorila sam se da jedem. E, pa ne. Moraš pojesti i drugi deo. Pokušat ću. Znam jedan način kako da pojedem nešto mnogo brzo. Nije uspelo. Uspelo je. Samo mi je trebala pomoć. A šta je sa mojim vratom? Jo. Ne brini, lepo ti stoji. Pa, sad je more da jedem čokoladice. Ali prvo hoću da zavitlavam Lilu. Da li ličim na vampira sa očnjacima? Da, samo zašto su ti očnjaci, Brown? Nema veze, bitno je da je svima bilo zabavno. Sad mogu jesti. Ukusno. Ipak je Twix najukusnije čokolade na svetu. Još samo prste da poližeš. Šta nas čeka ovog puta? Jel to sve? Ali koščice od lubenice se ne jedu. A ja sam dobila pravu lubenicu. Tačnije njen deo. A kod mene je cela lubenica. Ali prva će jesti Poli. Tako je, jer sam ja ovdje najgladnija. Prelepo. Kakva sočna i slatka lubenica. Brzo ću je pojesti. Mnogo lepa. Samo gdje da bacim košice? Lila, pomozi mi.
Окей. Поли, твоя кошчиця супробіли кору малубениця. Сад знам, де у ньої пуна шарених бомбона. Бомбони супрелепе. Шта чекам, волі да пойдем све бомбони од'єднам. Дивно. Осечам, де кора малубениця також укусна. Такое, била сам у праву, одушевлена сам, пресречна сам. Я у девойке, приела сам. Пазара, време за твою кошчицу. Чудно їсти кошчицу от лубенице, вообще не укусна. Але знам, шта ću радити са ньом. Зашто не бих узгайла праву лубеницу за себе? Бака ме научила, како да се брине мобилькама. Зара, пази! Сад ће цео сто бити у твојој земљи. Фуј, чак ми је уста ушла. Одвратно. Сад овде треба ставити кошчицу. И закопати је. Овако. А сад ће то полити водом. И остаје само да чекамо. Awesome! Јо, како брзо се све догодило. Не верујем да је стварно успела. То је то, лубеница је порасла. Сад ћу је разбити и појасти. Коначно и ја могу да уживам у слаткој сочној лубеници. Благо мени. Задовољна сам. Зара, једеш тако смешно, али